se grupe tiče, sigurno da je grupa teška, tražit ćemo tu šansu, čini mi se, sa Kostarikom, koja je, čini mi se, prva utakmica i najvažnija u grupi. Ja iskreno navijam, pored Srbije, navijam za Argentinu. Mislim da volim taj stil futbala i zbog Mesija sigurno da su favoriti. Šta znam, mislim da će se teško to desiti, ali pa šta znam. Nemam sad nešto, kažem, ono, volim Argentinu i eto, jedino, ono, voleo bih ako bi oni uspeli da osvoje. Čini mi se Nemci. Red je da Nemci jednom na nekom velikom takmičenju ne odigraju dobro. Pa nek bude Argentina-Španija, zato što su najbolji, imaju najbolje igrače.